Veli, Alo, nemoj mi padaš u kadar, beži dete. koliko je sati? Možeš mi ovaj kraj malo više da mi pustiš. Kad bi trebalo? Prema nazad, prema nazad. A gde? Cijelog tamo gore. Idi pomogni tamo. U firmu. Ili ću da dođem ja ili će da dođe Šone. Da, ali... Dobro, znači ili ja ili Šone. Dobro. Dobro. Važi. Evo ga, Buljko je upravo poletio u tandemu. Buljko je upravo poletio u tandemu. Da. Možeš. Da. Važi. Ajde. Gledaj ga Buljko, gledaj ga. Čekaj ljudi, aj čao. Molim da me ne dekoncentrišete dok letim. Pusti ga sad, pusti komande. Tako je. Daj puno karalivuca. Kakva curovela, vrat.